je kao i sva pokretna i nepokretna imovina. O, tražit će mi rak. Šta ti tamo kažeš? A jebi ga, raku, mi se zaljubi. Nije ona tvoja žena, raku. Imaš ti svoju ženu i djecu imaš. Pa da ih vratiš, da živite zajedno, to je tvoje. Čija ti je sestra? Je li otišla s ovim zlikovcima što su i pretukli oca? Ne mogu da verujem da nam se sve ovo događa, ova nesreća. Mali živi sam. Majke mi u zatvoru, oca niko nikad nije ni upoznao. Šta se sad da treba da radi? Gde je mama? Doći se, ajde spavi. Moram mi se ekstremno da pričam. Dok je još tu, napušta Barantu. Kaže, ne treba ti više staratelj. I mislim, pazi, on je tu u pravu. Koji će ti kurac? Meni stvarno nije dobro. Streljat ćete. Znam, sine, znam. Ti treba nešto? Sačuvaj brata. Deša još dete. Nije ništa kriv. Ja jesam. Vidjet ću. Brat ti je. Samo ti to tražim, ništa više. Evo ti sat. Neka. Da ti ostane nešto od mene. Nemoj da se mučiš. Nisi ti kriv. Thank you.
proleće. Umreću od žeći. A taj stvarno mogao bi da odeš da kupiš nešto. Jade. Pa ti, brate. Što, ja sam mlađi pa ja da idem. Ajde, kupi nešto, popijem neku vodu, pivo, nemam pojma, nešto daj, ajde. Umreću ja od žeći. Pa umri, evo te. Ovo ti je najbolje mjesto za to. Ivan Pančić, zvani Pikac. Pančić. Pa čekaj, pa Pančić je onaj naš čuveni naučnik, onaj prirodnjak. Ima ono jedino drvo što samo kod nas ima. Pančićevo morik. To ti je Drinčić. Drinčić? Imaš i njegovu ulicu, Drinčićevo. Drinčićevo, Duboživka ili Plamenka. Duboživka? Čekaj, si išao u školu? Ti imaš ozbiljne rupe u obrazovanju. Pa kada je zvao taj tvoj Pančić? Josif. Jeste, Josifa Lisac. Nije, brate, Drinčićeva, Duboživka ili ti Plamenka autohtona vrsta s naših planina. Krljeve, se ti bojiš smrti? Kad je mali otišao... A ti? Ja se bojim jebati. Mislim, ne znam, meni je sve to ono. A šta misliš, ima nešto posle? Šta ima? Nema ništa. Ne znam, pa ono, neki raj, pakao, ti fazonija.
Ne. Nema ništa. Pikče vraj, evo. Pikče vraj. Da, e, to je ulica, vidiš. Pikče vraj. Brancu, kasniš, a? Kako si mi objasnio da ovo nisam otišao u Kaluđericu? Sjelte. Bravo, dečko, bravo. Sjed, pomeri se. Da bio, još neko. Znaš ono drvo samo što kod nas niče? Pančićeva morika. Misliš Drinčićeva Duboživka? Eto ti. Duboživka? Plamenka. A da, autohtona vrsta s naših planina. Plamena Duboživka. Čekaj, vi to mene zajebavate, na? Ne. Me zajebavate? O, mamu, jebate. Ajde, ne psi na grobicu. Šta ne psi? Ja, kao, na grobicu. A Švaba? Što je Karo na groblju? Nisam Karo, šta tiče, voćarili smo se malo, jer tu nismo imali deš, šta? Tad sam bio mlad, neiskusan. A, da, da. Sad je iskusan. Ajde, ćuti, krlje. Možda malo ćutimo. Mora, idem. Imam nešto da govorim. Ček, stani. Bacit ćemo te mi. A ja tu sam, na čubori. Vidimo se. Ajde. E, ti bude uključen telefon. Biće. Ajde. Prospi malo. Jeli, što se ti malo dupiraš, a? Šta? Što se ne javiš čoveku? Što se javio sam, rekao, aje. Aje? Pa. Aj, zaboravio sam, brate, da mu kažem da mi vrati utuku. Drinčićeva, a? Ja. Doće maca na vratanca. Doće krlja da ga prljaje. Doće Švaba da ga glaba. Au, stiglo proleće moj zaviša. Ljubav cveta u proleće, znaš? Mora nešto novo da privedem pod hitno. Kako ti stojiš s ovom tvojom nesretnicom? Se volite? Ja mislim da je volim. Ti misliš? Nema šta da misliš, da ti se diže patka na nju ili ne? Šta mi gledaš? Joj, moj zaviša, pa ti se stvarno zacopaj. E, glupso na jedan, pa njoj je karalo pola sela. Ne barande, baranda joj je jebala cela, nego pola opova. I omanja grupa mladića i sakova. Pričaš, šef. Dobro, dobro. Nego, gde je ovaj mali, što kasnije? Bi si ti njemu tačno rekao gde se nalazimo? Jesam. Kome? Kako kome? Pa Filipu, mamlaze. Sam mu rekao da dođe u hotel, Miki nas čeka u hotelu. Kom hotelu?
Jebeš mater, pa ti se stvarno zacopao ovo kurvetinu. Pa koji kurac onda ovde sedimo? Ne znam ja, šefe, mislim mi čekamo nekog ovde, ti kažeš proljeće došlo. Pa ne čekamo, bre, kurac, bre, ajde, idi tamo, pali kola, bre. Kolabar! Alo, dođe vam. Izvolite. Šta, bre, izvolite, da platim. Jesi ti zaljubio? Nisam. I nećeš. Koliko? 502. 502? Gde mu nađe to dva, evo ti 500, ureduje. Nema na čemu. Nećeš ti mene više jebavati u zdravu mozu. Znači jebem kurvinu. Ranit će tebe, Ratko, ku belu lalu. Mamu ti jebem, kurvima. Ti ćeš od mene da beziš. Možeš samo na onaj svet da pobegneš. Mamu ti jebem. Nije mi dosta što cijela baranda jebe. Ljubavi moje. Vrati mi se, molim te. Molim te, tvoj Ratko. Tvoj lepotan. Onu kuru sam oterao. Sad se jebava s ovim glavatim. Nisam znao s kim sam lebac jeo. Sve si istinu kazala. Nisam ja kriv, sreću moja. Rakija mi moze popila. Decu sanjam. Svake noći... Čim oko sklopim me i odmah iskaču mi... Nemoj da se ljutiš što sam te se ranio. Sad bar imam gdje da ti dođem. Tražim tu vašu deponiju. Nema ovde deponije. Ovo je čisto selo Pitomo. Kako ne znaš za deponiju? To je neko batište. Tamo. Ne bi ja ništa da ti popujem. Sve što ću ja da ti kažem, znaš i sam. Malom će da uzmu puću. Uzet će mu i zemlju. Plašim se da će ozbiljno da najebe. Sve to zna i on. Ne zna. On misli da će on njima da stane za vrat. Ti znaš kako dule pacu sa njim. Prilja, tebi bar ne verujem da objašnjam. Ako dule tu gori pod nogama, ako ga pritiskaju, odjebat će se. Prodat će vas za sitnu kintu. Ne razumeš. Mislim, nisi tamo sa nama pa ne kapiraš. Klub ne radi. Nema para.
Mali ga moli za neku crkavicu da možemo da preživimo. A Dule mu sve samo piše. I na kraju kad mu napravi konačni račun, Mali će da najebe. Sem toga, Miki je sa mnogo zajebanom ekipom tamo. Nosanje, a? Da. Miki je nosanje. Najebali smo. Najebali. Francov, moraš da se vratiš. Gde da se vratim? Šta da radim, da izbacujem pijene goste, da krećem, koljem svinje? Ček, ček. Mislim, ako ćemo pošteno, ti si ga uvalio sve to sa Duletom. Šta pričaš bre, Tigre? Koga je bre uvalio? Jesam ja izmišljao one kombinacije s kolima i parfemima? Jesam ja uvozio kafu sa Jamajke? Green kafe. Green kafe. Hedio, piče, komada. Dobro, nismo na robije. Kakve su to priče? Dobro. Nema zajebaš. Dobro, dobro. Jeste, sve si ti upravo. Bilo pa prošlo. Ko će ga čuva? Ko da mu čuva leće? Rođe i rade. Kaljo. Misli ti na sebe. Švaba će se izvući. Znam ga je. Gledaj ti. Šta ćeš ti da radiš? Ne daj Bože. Šta? Ne daj Bože da se kaješ celog života. Sam. Ma gde ćeš sam, sve će se ispolivaš, to ovako je bolje, ajde. Ajde još malo. Ja, vidi je. Bio onaj magarac što nije došao. Zini, radi, radi dete. Što tamo, ono, čitav hotel, ima tamo posla koliko hoćeš. Vidio sam ja koliko on radi, da. Ti došli, nisi morao onoliko da piješ, onoliko da ždereš, znaš da ti škodi. Pa ne mogu da živim na note, jem svoje potrebe. Ceo život, rumbaj, radi, vaspitavaj, donesi, prinesi. Ajde, jedi, nemoj da pričaš puno. Ja bi za svog oca na kolovima došao iz Boča Ovčoj Grede do VMA. Nije ovo VMA. Pa nije, o tome se i radi. Ovde ima da iskomplikuju stvari, pa posle opet da me vode na VMA. Samo vojska ume da leči, a ne ovi dunđeri. Šta priča, spasa su ti život. Evo, pa da im kažem hvala, po to im je posao. Šta, oni mene da vide mrtvog, e, taj film neće gledati. Ajde, imaš malo, ajde još malo, ajde. Ajde, još malo, još malo, dobro, dajde, leti, vidi me. Gotovo, bravo, pojeo rođa. Nema nešto slatko. Nema ništa slatko. Nema, znaš da je doktor zabranio ništa masno, ništa slatko, alkohol, duvan. Ne, doktor, ne, mi nije zabranio da diš. Doktor, ne, kako se kupuju diplome. Mogu oni da me operišu. Ali ja da gledam šta rade. Vidi šta je rada donela, vidi politikica. Dobar dan. Dobar dan. Ružo. Dobar dan. Otkud ti? Vidi ko je došao. Evo, došla sam da obiđem moga rođu, on je sad moj, jel tako, rod rođen. Vau, nije trebalo. Kako nije trebalo, mi smo svoji. Donela sam malo pršuta, još lanskog sušenog, i malo sira, i naranđe. Ma ništa, stavite vi to pored kreveta, pa ću ja kasnije, ako stignem. Nećeš ti ništa kasnije, kakvi nosim ja ovu kuću, ne smijem ovo ni da pipnem. A je? A, pa onda ću ja drugi put da donesem jednu posnu čorbicu, to sme, jel tako? Pa da, to može. Pa kako ste, Roža, a? Pa, tako. Živi se. Pa kako je s onim mladićima tamo u Barandi, a? Dobro je, dobro je, nego... Nešto sam ja mislila da odem negde, ali... Ne znam gde ću, nemam ja gde, a vidim da smetam, mislim. A oni deca rade i devojke rade.
Vidim, dolaze neki s automobilima, besnim i tako. Ja jedino teško spavam. Pa dođite kod nas. Pa evo, ja sam sad sama, Roduljub, kad se vrati, snaćemo se nekako. Pa nešto ne znam, ja kad izađem, meni je lekar rekao da moram da imam potpuni mir. Mislim, ni mogu da se čuje. Mislim, tim rečima je rekao lekar. Roduljube, čitaj malo novine, ajde čitaj. Ja bi onda da krenem, da ne propustim autobus. Sad ću, ajdemo zajedno. Ajde. A sutra? Doći ću sutra, znaš da ću doći. Reci onom magarcu da me ne izlazi na oči. Što li treba pandrkin da shvati s kim ima posla? Želim da ozdravite što pre. Pa da koljemo i da sušimo meso. E, do godine ćete vi mene zaklanog da sušite. Ne, molim te, ajde, budi dobro. Ajde, doći ću, vidimo se. Doći ću ja opet. Neko derište. Slavice, otkud vi? Uđite, uđite, slobodno. Otkud vi? A, ja kuvam ručak, volim da kuvam. Mislim, a i da ne volim, moram, ja? Vi sigurno dobro kuvate. Majka vas je naučila, tako? Ajte, sedite, se nešto dogodilo? Šta je bilo, Slavice, kažete, slobodno, ja sam vam prijatelj. Vi ste uvek tako dobri prema meni. Pa kakav da budem? Ljudi obično ne razgovaraju sa mnom na taj način. Znate, zapravo niko nikad nije imao vremena za mene. Dakle, ljudi su pažljivi, ali neiskreni. Pričaju sa vama, a u stvari vas ne čuju. A ja sam im dosadna. Obično. Svi beže od mene. Nisam ja za život, Milenko. Ajte, molim vas, nemojte tako da pričate. Pa svaki živi stvor je stvoren za život, jel? Znam ja šta je. Ko vas je uvredio? Niko me nije uvredio, Milenko. Naprotiv. Neko je konačno obratio pažnju na mene. Slušao me i govorio mi lepe stvari. I posmatrao me kao normalno biće. Razumete? Pa to je lepa vest. Znači da postoji takav čovjek, pa Bogu hvala da je tako. Da. I onda sam ja počela i njega malo pažljivije da posmatram, mislim, tog čovjeka. I shvatila sam da ga volim. Da, to je još lepša vest. Držite se vi to, gospodine. Zato sam i došla. Ja vas... Slavice. Volim. Molim vas, ne, ja... Molim vas, nemojte sad da me oterate od sebe. Otkud da vas oteram? Pa, šta vam pada na pamet? Kako to može biti? Pa, ja... Hoćete da pojedemo nešto mi? Hajte ovamo, da mi nešto pojedemo. Pa da posle vi... Ne, čekajte, idemo napolje. Da prošetamo malo pa na svež vazduh,
bolje, a ne, ostaćemo ovdje, ako nas neko vidi, neće biti dobro. Pa šta, i ako nas neko vidi? Pa šta? Sedite. Ili vi hoćete da ja sad odem? Ne. Ne, ako vi hoćete da idete, ja vas neću zadržavati, jer... Znate, Slavice, stiglo je proleće. Proleće ume da obuzme čoveka i onda raširi krila, znate? I on svašta pomisli, svašta poželi, ali... To što pomisli ne mora biti u stvari tako. To je proleće. Razumete šta vam pričam? Dobro je, lepo, jede, super. Ona ima ovdje prioritet, znači... Hvala. Vidosava, imaš posjetu. Hajde, šta čekaš? Samo pola sata. Nek bude sat vremena. Hvala, Borisar. Biće sve u redu, mi se gleda. Jeste dobro, a? Jeste dobro. Otkud vi? Ne znam kako da vam ovo kažem. Možda najbolje direktno. Onako s neba po rebra. Ja moram na jedan put. Nema ne više, nema gde. Odeš ga u dom. Vi ne morate da brinete, bit ćemo u redu. Malo će da očvrsne i izgorat će. Ostalom, ja sam sve to prošao i... Mislim da je bolje da ga ja odvedem nego ovi socijalno. Oni su njega već tražili. Znaju oni da je on sam. Eto. Ja tamo imam neke drugare, oni će da ga pripaze i
Daće mu poseban tretman. A kako će on ovako mali u dom? Što tamo je? U redu? Oni ih tamo svrstuju po grupama, po generacijama, bit će svojim vršnjacima. Uostalom, nije to kao pre kad sam ja bio. Sad je to ko hotel. Ako je tako, dobro. Izvinite. Nemam drugo rešenje. Ja ću da vam se javim pre nego što zapalim. Na ovaj put kad odem. Biću ja ispred. Izvinite, devojčice, jel vi radite ovde? Da, da. Radimo. Jel može ovde neko piće da se dobije? Dva piva može? Može. Može, može. Evo, samo izvolite. Najšepači pivo. Hvala. Sve drugo, po želji. A šta nudite? Šta nudimo, pa... Šta je u izlogu, to i nudimo. Ajde, Lanjo. Idemo u Beograd. Ma nije ideme do Beogradu, kad imame Đenguški. Stigli nam gosti, prijatelje naš, ono... Kad vas ugostimo, onda ćemo za Beograd. Pa možete s nama za Beograd. Mi taman krenuli. Da, možete s službenim, mislim, vozilom sa nama. A, pa vi neki direktor, ha? Bumbari. Iz Beograda. Pa, to volimo. Gledaj ovako. Pola sata 80 eura, sat vremena 150.